nemate vozačku dozvolu. Uzo mi dozvolu. G i 3 prodaš. Sad će da G. G. 1, 2. Pogledajte informacije o vozilu. Ford Raptor F-150 Stefan Vuk 780 litara, prodaj državi. Op! Prodat. Sad ću prodam i ovog. Šta je ovo? G klas. Op. 4 milijuna. Ovo velike pare. Za koja kola me zajeba ovo da nisu dobra kola? Koja voli kola najviše ovde? Bugatti je. Kojeg je? Chirona ili ovoga? Koga voli? Jao, šta BMW, lele, ko je ovaj? Čiji ova kola? Gdje? Čiji je kola ovo? Stefanova. 4 miliona, slabo ovo. Jel ova kola buđe? M3. M3? Čekaj, nema gorivo. Ja mislim da je M3 da je buđena. Obama! Molim. Znaš šta ima novo? Rec. Ma šta si me bre, Ko ti je šta? A? Nešto sam Ušao si u kuću, verovatno. Kako sam ušao u kuću? Dođi napolje bre iz kuće bre, di garaža? Ne mogu da uđem u garažu. Bama, ti si me prebacio u neku kuću ovde. Nisam te nigdje ušao si u kuću, ne ulaziš u garažu na vratu, tako. Znaš šta ima novo? A gde je garaža sad? Gde su garaže? Dole. Di, na koju stranu? Uđeš na kuću gdje ti ulaz na vrata i tu imaš garažu. Ulaz na vrata. Evo, sad ću ti pokažem, gdje si? Evo sam. Tu, i tu u garažu. Pa ovde kuća piše. Da, i klikneš Ne mora da kliknem Ovdje ima nešto što se zove prodaj kuću. Ne. Nemoj će da se izjebeš. Ti su ovu porodicu, ti to ne znaš. A? Ja mislim da si ti isto ovu porodicu. Nisam ja u porodicu. Otišao sam ja u zatvor, promenio sam identitet. Znači tako. Pa jebi ga. A šta bi predvilo kad bi pritisao ovo dugme? Jel bi izleteli svi iz one garaža? Nemoj. Nemoj će nastane problem posle. Jel bi izleteli iz garaže, jel? Ne znam, iskreno, ne bi. Ne znam. Kako bi bili u garaži, brate? A znaš šta se desilo? Reci. Nema Raptora. Pa neko ga izvezu iz garaže. Ja sam ga izvezao. Kako ti kad nemaš dozvolu? Lepo. Pretisao sam i prodao sam ga. Majke ti. Skazi mi. Nisi umoj da prodao Raptora. Šira, ništa, nikom ne pričajte. Pa nisi valjda. Ma nisam, debre, nije to opasno. Debre, prodam, bože mili, to su opasna kola, skupa, je li? Pa nije skupa, nego ne mu se dobio. Ja mu sredio preko. Pa proda si ga. Te ubije. Ne, to ste vi prodali. To ste vi prodali, pa... Vidite vi sad ovo, kaže, ja sam u sredi. Znači, oni njemu sređuju kola, a ja ne mogu da dobijem moja kola. Ja sam ga lagao za kola, alo, ja